19. po redu majski turnir u Beogradu, veliko slavlje domaćina, 3-0 u finalu protiv Brna. Goran Spasojević, potpredsednik Fudbalskog saveza Beograda, dodelio je priznanje najboljima. Verujem da ste zadovoljni uspehom, ipak je ovo uspeh sve same pobede Beograda. Da, naravno, fudbalski Beograd kao i fudbalska Srbija koja hrabro korača prema Kataru i svetskom prvenstvu je danas pokazao da ima sjajnu selekciju. Ja mogu da kažem da ovo skoro i selekcija Srbije, fudbalska selekcija Beograda, i pokazali su danas, ne samo danas nego na celom turniru, jedan sjajan kvalitet, onako jedna perspektivna generacija. Rekao bih da fudbalska Srbija nema razloga za brigu. Danas su odigrali fantastičnu utakmicu i sam turnir 6-0, 8-1, 3-0 u finalu. To samo zaista pokazuje kakav kvalitet danas poseduje fudbalska selekcija Beograda i fudbalska selekcija Srbije. Nadam se da ćemo nastaviti ovim putem i da ćemo do svetskog prvenstva uspeti da napravimo dosta dobrih utakmica, i videli ste da je bilo i solidan broj gledalaca i publike, što znači da fudbal polako u ova teška vremena, i znate i sami kakva je situacija i u svetu i u Evropi i svuda oko nas, i oko samo što smo na neki način se izborili sa pandemijom, pojavili su se drugi problemi na geopolitičkoj situaciji. Tako da fudbal pokazuje da postoje mnogo razloga za slavlje, za mnogo razloga za radost. Nadam se da ćemo svi zajedno doprineti da jednom pozitivnom atmosferom i ovim pozitivnim rezultatima ohrabrimo našu reprezentaciju da postigne što bolji rezultat na svetskom prvenstvu, i nadamo se da će se to naravno višestruko vratiti. A ovo govorim pre svega zbog ove generacije mlađih pionira danas i svih generacija, i imali smo prilike da gledamo i kadete na turniru Miljan Miljanić koji su osvojili prvo mesto. Pokazujemo da Srbija zauzima sve značajnije mesto na fudbalskoj mapi Evrope i sveta. Očekujemo dobre rezultate, očekujemo da naša reprezentacija pre svega napravi dobar rezultat na svetskom prvenstvu i da se naravno pripremamo za kvalifikacije za evropsko prvenstvo, jer učestvovati na velikim takmičenjima i biti na velikoj sportskoj smotri sveta je velika stvar i u finansijskom i u kvalitativnom smislu, tako da fudbalski Beograd je spreman da podrži fudbalsku Srbiju, fudbalski Beograd je spreman da ulaže u mlade, u infrastrukturu, i nadamo se velikim uspesima u narednim godinama. U svakom slučaju, hvala vam. Hvala i vama što ste danas ispratili sve ovo i što ste imali prilike da zabeležite jedno sjajno međunarodno takmičenje kod nas u Beogradu.